Život. Mali, veliki, crn, beo, siv, šaren, sladak, gorak, srećan, težak. Kakav god bio, svaki je neizvestan. I onda, i jednog dana. I opet. Nada. Treba da nastavim normalno i da živim, i da radim, i da se družim, da izlazim. I oni služe nama kao inspiraciju. Motivisano za nastavlje, dalje. Znamo da smo na pravom putu zajedno. Na nama je samo da vredno radimo. Idemo. Novi krug.